I pre samog videoklipa želeo bih da vas obavestim da možete da učestvujete u sjajnom giveaway-u koji sam spremio samo za vas. Znači možete da osvojite Samsung Galaxy A10 telefon, znači pokazat ću ga ovdje, znači telefon je kod mene, telefon je ispravan, radi se o telefonu, ja lično šaljem telefon, znači telefon je kod mene trenutno i garantujem znači, da će osoba koja osvoji da će i dobiti ovaj telefon. Ovaj giveaway vam je omogućio sajt mojtrg.rs koji se bavi kupoprodajom raznoraznih stvari, znači na tom sajtu možete kupiti ili prodati šta god želite i šta god vam treba, znači bukvalno od peškira do automobila možete pronaći na tom sajtu. Kako biste učestvovali u ovom sjajnom giveawayu morate da uradite nekoliko stvari. Prva stvar jeste da se registrujete, znači kreirate nalog na mojtrg.rs i da postavite vaš oglas. Također možete da postavite i linkove vaših oglasa u komentaru ispod ovog videoklipa i 4 oglasa, to jest 4 učesnika sa najviše prikaza na njihovim oglasima dobit će ovaj mobilni telefon u sljedeći utorak, znači u 20 sati izbacujemo video sa dobitnicima. Lično ih zovemo, tako da potrudite se da dobijete što više prikaza. Ja ću na kraju ovog videoklipa snimiti još jedan kratak video kako da se tačno registrujete i kako da tačno izbacite oglas na tom sajtu. Jebem ti ovcu, mislim sam... Oh shit, pauk! I veliki pozdrav i dobrodošli u moj najnoviji mladalački seksi video. Ja sam Muđa za siromašne, a danas igramo Minecraft! Pa da čuknemo single player. Create new world because we fucked up this shit. Ok, kako će da nam se zove novi ovaj svet? Kažem, Muđa za siromašne. Yes. I dobro, došli u najnoviji svijet Minecrafta. Ovaj, ja prvi put igram ovo sranje i blage veze ja nemam. Da mogu da mu ovaj cvetić. Joj, pučem cvetićem. Uglavnom, kao što sam rekao, prvi put igram ovo i blage veze nemam, tako da, uglavnom, ako umrem u prvi 5 minuta, zaista oprostite mi jer blage veze nemam. Uglavnom, ovdje, vidite, ovo je svijet. I mi treba sad preživimo do, znači, treba preživimo mrak. S obzirom da ja blage veze nemam, vjerojatno nećemo. Ali uglavnom, vidite ovdje ušje. Okej, dobro. Vidim, možemo da imamo vodu. Da mogu da ga tu... Čekaj. Ajde, kopaj! Udavit ću se. Bega. Okej, kako mi izađemo sad? Aha, čekaj, napravit ću ja stepence, pa nije magični. Ovaj muđa nije sova, mislim. Nisam glup. Okej, znači ovdje imamo, ovdje ništa nema, koji je ovo kurac? Alo! Oho, možemo ovo dubimo, oduzmemo da jedemo. Alo! Nasilje! Ubijam živo biće! A ovo lignja jebo maj, ubijaj! Umri od čega si jebo, ti imaš kevlar jeb. Okej, ovo će duje da, sinoć će da se sveti, uglavnom. Znači ovo nešto živo da jedemo, brate, dubijem nešto, pa onda tek poslije toga ćemo... Koji kuricu? Kako se ovo leteć, šta nije? E, vidi ga! Vidi svinje, ba. Alo! Kic! Ej, jebem ti. Kic! Uglavnom, ljudi, ako želite da napravim live stream ovog Minecrafta, se zezamo uživo i sve to tako, roknite, brate, moj like i hoću 20, ovo je 10.000, aj, nisam ja muđen, stvarno. Ajde, 10.000 lajkova, možemo mi to! Zašto ne bismo mogli? Ako ja mogu da preživim ovdje narednih 20 minuta u Minecraftu, možete i vi da lajkujete i da imam 10.000 lajkova na videoklipu i da se veselim. Uglavnom, šta je ovo, koji kurac ovdje? Ok, ljudi, prvo što moramo da uradimo sada jeste da napravimo kuću pre mraka, jer ako padne mrak, padamo i mi. Dođi vamo, dođi vamo, ubijem, mamo, ubijem. Gde bežiš kad te bijem, stani! Stani! Stani, drži, nadam se da ovi iz Leviatana neće da me napadnu. Ok, znači sad samo treba smislimo gde ćemo da napravimo kućicu i ja mislim da je idealni placement over here. E sad, kako koji kurac ovdje pravi ovo drvo, brad?
tu, te, tu, aha, aha, pa tu i tu, a šta sam sad uradio, ja blag, šta sam uradio? Šta, šta radim, ljudi, ja ovo, da li može neko mi kaže šta radim, ja ovo? Okej, ljudi, pada mrak i definitivno niza koji kurac ništa nismo uradili, tako da ću napravim jednu jako dobru improvizaciju kako bismo preživjeli, a to je, bato moj, kopaj dole i begaj unutra. Begaj unutra, Stevane! Znam da nemam ništa, nemam ni fotelje, nemam ništa, ali bolje i to nego da nas karaju ovi napolje. Tako da, pred zime ćemo ovdje noć i ovaj, i tako, lepo, ovaj mjesec ide gore, što je jako divna vest, što znači da se bliži ponoć, i tako. Uglavnom, daj da jedemo nešto. Kako se jede? Kako se jede? Okej, okay, možda više noću ne izlaze. Možda su se penzionisani. Okej, okay, kakva kurac muzika se sad čuje? Eto, ovo neke mađije. Ko je pustio muziku sve noće, će spavam! Nema ovi Creepers, ovi kurac. Ja ne znam, brate. Basam hejt na muđu. Što muđa laže, brate? Plaši djecu. What the fuck? What the fuck? Što ste čuli? Alo? Napadi! Idu bre, kura, to je krava. Muuu! Muuu! To je siluje. Dođi vamo! Dođi vamo, Milka! Dođi vamo, mamu, ti! Dobili smo neku kožu, neki kurac, ali dobro, to ćemo da smaknemo ovo nam. Ovdje ne treba ni ovo, ne treba ni to. Ovo, vrate moj. Da stavimo ovdje u inventar. To, ovo, i hoćemo da čukamo. What the fuck? Okej, okay, znači, ja sam, brate, samo vidio ovu kravu za sad, tako da, za mene je muža, brate, znači, on stvara neke teorije zavere. Uglavnom, ja ću udjeti ovu celu noć i čukat ću ova drveća, tako da, tako da mogu da napravim, da imam ovog materijala da napravim kuću sutra ujutru kada svane. Ajde Zoro, Zoro, svani, jebem te u dupe. Ja stvarno ne znam, brate, taj muđe što kaže kao Creepersi. Kaki kurac Creepersi, brate, šta se dešava tu, šta je ovo? Aaaa, evo ga, bega, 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 aha. Mogu da ubijemo, mogu da gubi. Doći da se bijemo. Imam. Dođi, mamu, šta svetljuje ovakoj kurac? Ono, ovo je brate? Bar! Aaaa, noga! Ajde, sunce, sijaj, da preživimo u noć! Posto... Aaaa! Šta gađa? Ka, odakle tebi utok? Mamo, tu... E, ja ću... Mera, si našao da... Mamo... Mera, dođi, mamo, treba mi ta strela! Dođi, mamo, nemoj me ubiješ! Mamo, tu... Nemoj da... A bega, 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 ubit će me pred jutro. Kakvim federima me gađa? Bega i jutro. Evo ga, pauk, ja mrzim pauku. Joj, muđo, pomagaj. Bega dole, ne, bega dole, bega dole, bega dole. Kurac, ne vidim ništa. Kako da jedem? Koji kurac ove strele? Miči me ovu strelu sa vrata. Vidi, strela mi ušla u kurac. Evo ga. Okej, okay, znači sad moramo da lepo i ravnomerno napravimo našu prvu kuću. Ljudi, pravimo prvu kuću, ljudi! E, ja sam majster Bob. Okej, šta radiš, Stevane, jebote, život u piču. Čekaj, neću, brate, čekaj, što ću ja odavde? Neću, brate, hoću ako muđa da imam lepu kuću, brate. Hoću ja lepu kuću da imam. Okej, okay, ne znam zašto ne mogu više da jedem, brate. Zašto ne mogu jedem, imam samo ova 4-5 srceta, brate. Koji kurec. Okej, okay, znači, ćemo napravimo kuću, krivo mi ovdje, okej, okay, nema veze, nema veze, nema veze, to nam treba, okej, znam da nije baš ravnomerno, ali ovdje moramo duple zidove da ne naiđu s polja, dobro, znači, uglavnom, lepo nam ovo ide. Sasvim ravnomerno i, sine, ko ne bi poželio da ima ovakvu kuću, ćemo mi obrnemo ovdje, ako, tu,
Moramo naslažemo da ne bude. Moram da imamo veliku debelu kuću. Znači, brate moj, da ne može ništa prođe kroz nju. Ja, brate, koliko sam ja video, oni imaju, brate, opasno, brate, opasno na orušanje. A ja ne želim, brate, da sisam karinu tamo zbog njih. Tako da, uglavnom, ljudi, ovdje ćemo napravimo, ovdje nam je špajz. Ovdje nam je špajz. To sam namjerno uradio. Okej, okay, znači, napravili smo ovaj kovčanzi, vidite, desni klik i kaže beli krevet, napravimo ga, što da ne. Stavimo to tu i zamenimo krevet. Ok. Znači, krevet nosim u ruci, jako lepo. Ok, ljudi, napravili smo krevet. Možemo tu da spavamo i da nam prođe vreme. Desni klik, ponovo šta ćemo još da napravimo. Napravit ćemo vrat. Ok, ljudi, napravili smo vrata. Nisu baš nešto, ništa ono specijalno. Ali, uglavnom, bitno je da radi posao. Ono što treba sad uradimo jeste da dignemo još malo jedan ovaj zid. Ovaj, i da vrate, da mu ga roknemo po... Ok, napravit ćemo još jedan zid. Ajde, ok. Kako se... Aha, ovo ga se popenja ovako to. Napravit ćemo još jedan zid da bude baš onako visočije. Ovaj, i da pokrijemo ovdje. Tako, vrata, brate, da ne bude ova šupljena koji kura duva metra. Ovaj, i moram napravimo krov. Ne, dobre, jebem u lebani kupičku, trošim drva ko kur. Nekako ja pravim plafon, a nema, brate moj, ovo treba inženjerstvo, brate, da učim ljude, brate, kako se pravi. Jebem u lebani, treba nam još. Dobro, u redu. Ovako nam izgleda za sad kuća. Jes da ga nisam ucentrirao ova vrata, ali nije to ni bitno, brate. Koji će nam kurat centralna vrata? Ne treba centralna vrata, ni zašto. Tako da, uglavnom, opet cepamo drva i ovo će bude zabavno. Ja mislim da je najgora stvar što se tiče ovog Minecrafta ovo čukanje drveća, brate. Znači, bukvalno, brate, dođi me da se ubije. Jebo krov, begaj ti odavde. Begaj, sunce pada, pašćemo i mi. Okej, okay, idemo nazad kući. Pa ćemo sutra kad svane dan, da svanemo i mi. Šta ono leti koji moji? Aha, bega, Stevane. Šta sam uradio sam? Što sam, brate, pa što ovo sunce mu... Zatvore. To, okej. Okay. Okej, okay, ljudi, dobro došli u najnoviji dan na Minecraft. Što je ovaj koji kurac? Alo! Buraz! Ne znam, zviždi, begaj ti odavde, Stevane, begaj ti odavde. Ovaj, danas pravimo plafon. I, pravimo plafon sa drvetom, znači neobrađenim, jer nemamo vremena. I ovaj, moj do mojega, nema više drveća. Ovaj će tamo da nas jebe. Ovaj, imam plan, dosta im ovako ovdje, ovako šupljinu nekom. Možda vi mislite da je to iz ekoloških razloga, ali nije, nego zato što nemam one torčeve, one baklje, ne znam kako da napravim, treba mi ugalj da nađem, imam stik, nemam ugalj. Uglavnom, ja ću pokušam da ubijem ovo. A zašto ne mogu da jedem? Neću, brate, to da otvorim, brate, vrata, hoću da jedem, brate, koji kurac. Što ja ne mogu da jedem, brate? Zaključam vrata, da mi niko ne ukrade ovo što imam. Okej, okay, gdje je ono crno govno što bega? Okej, okay, definitivno potvrđujem da je cepanje drva u Minecraftu jedini razlog zašto želim da se ubijem. Ovo, znam da ovo izgleda kao moj kuras, ali brate moj, od koga je dobro? Okej, okay, ostavit ćemo ovako čisto da nam udara ova dnevna svjetlo zašto smo mi moroni i ne znamo da napravimo baklju. Ali sad ćemo idemo po baklju, znači da nađemo, znači treba nam ugalj. Okej, okay, ja mislim da ima tamo uglja. Zašto ne bi imalo uglja, brate? I ovaj, hoću da sejvujem. Mogu li da sejvujem? Šta da uradi? Kako da... Okej. Okay. Ok, znači, pošto ne znamo kako da sejvujemo, moramo ponovo ovako kod debili, brate, ulazimo u naš svet koji se zove Muđa za siromašne. Ok, znači, ja sam čuo priče da se ovdje krije, ovako ispod, da se krije onaj ugalj, ili onaj kol, onaj cole. Uglavnom, ono što treba da uradim jeste da napravim jebenu, onaj pick-sake, znači pick-sakes, to. Treba da napravim, a da bih to napravio, treba mi dva stika, dika. I treba mi kober, neki kober stones, neki kobaja stone. Uglavnom neko kamenje. Tako da ja to blage veze nemam, gdje to da nađem. I zašto ovo traje tako dugo? Ok, what the fuck? Alo! Ok, what the... Begaj ti ovdje, Stevane. Aaaa, begaj.
Joj, muđo, pomagaj. Odakle sam... Oj, vidi, izgubio. Rekao sam vam da se... A, odavde sam bio. Peka, ne sam bega. Joj, će nešto me ujede za dupe! Bega, dole, bega. Begaj! Oh, shit, evo. Jebem ti ovcu, mislio sam... Oh, shit, da, pao! Gde je kuća moja? Gde je moja kuća? Kućo, kućice. E, izgubio sam se. E, kura sam. E, sad, sine, parastus. Bega! Gde? Upao sam unutra! Udavio ću se! Begaj! Bega. A bega, jebem ti lemari, kupičkove kockice, neke, brate, i usere se ko kurac. Igrica od kockice, ja se usere, bo kurac. I daj mi je kuća! Ne vidim kurac pred okom! Ne pred kućom, ne pred kućom! Bega! Mamu ti je... Obre! Nećeš me u kući savladat! Ubio me zombi u mojej vlastitoj kući! Okej, koji... što zbiješ, bre? Begaj mi iz kuće! Begaj, zvaću policiju! Begaj! Od čega si, majku, ti jebem, bre, umrima! Umri! To, lutko! Okej, preživjeli smo noć! Šta si ja ovo? Okej, dobili smo slaninicu. Ovo je bila napeta, ljudi, noć! Ali ovdje ćemo napravimo... Čekaj, kako ja? Čekaj, znači ja moram... Dobro, ja ću napraviti prvo ovaj... Šta je ovo crno, mamu mu je? Dođi vam, ako smiješ da se biješ, bre, ja sam ne zaustavlju! Mi spao smo, ti jebem u piću, da dođi vam! Bega! Dođi vamo! Volim paukovo meso da jedem! Bega! Dođi vamo, bre! Ti jači od mene! Dođi vamo, dobar! Okej, znači nema više se... Koji kurac, izgubio sam sve! Okej, možda ima... Možda je to kao tamo kad umreš u ovom... Aha, jest. Vraćaj mi ovo. Sad ću ja se osvetim! Boj na Kosovu! To mamu ti bre jebem u pič, nisi ti jači od Stevana Karakondžele zvanog muđa. Ebe. Okej! Kao što to kažem, pre svega, pre nego što su me napali ovi neprijateljski moroni, Možda napravim, brate, drugo, A kako ja da napravim stepenice? A kako? Ovo je nemoguće izvesti. Ljudi, znači, morate mi također reći kako napravim jebene stepenice. Zaista, ovo nema smisla. Okej, možda ja ako čuknem ovdje, srušim ovo bez ikakve frike i napravim, naravno, i napravim druga, brate, drugi sprat. Napravit ću drugi sprat ovako, brat. Drugi sprat mora bude u zaniji i sve to. Viš kako se to arhitektura moja poklapa. Okej, ljudi, znači nastavljamo naše avanture sa ubijanjem ovih krava. Definitivno ništa drugo ne znam da uradim u ovoj igrici. I definitivno će da umrem na čas opet. Ali dobro, uglavnom bitno je da se nešto radi. I da se ubijaju krave. Okej, ljudi, kao što vidite, mrak pada, ja sam se izgubio i to mi govori jednu jedinu stvar, a to je da ću uskoro i ja da padnem zajedno sa mrakom, jer definitivno ne znam gdje je moja kuća i ja sam debil za ovu igricu, ali uglavnom, nije bitno, bitno je da se zabavljamo, je tako, nešto svetli tamo, ali ne, ali mnogo mi veliki rizik da ode, našao sam kuću iz, sasvim slučajno, ja bih zaista volio da mogu da kažem da sam našao kuću namenski, ali uglavnom, isprobat ćemo ovo naše čudo, znači gore što sam rekao, znači stanemo ovdje i ovdje smo sigurni, znači i ovdje posmatramo i čekamo ove pičke da im se osvetimo. Okej, ne da je oko 8 sati sigurno, počeo je dnevnik, ali mi čekamo naše neprijatelje. Okej, znači ovi šišmiši. Okej, evo ga, mjesec je, brate, ko ringla od šporeta, ali ne vezi. Gde ste, pičke, jeste spremni na još jedan kombat?
Alo! Ima li koga? Okej, ljudi, novi dan, nove pobjede. What the fuck? Okej, koji kurac su im vrtište? Šta gori ovo? Ko pali ova sranja? Ide onaj crveni, brate, što gleduje okolo. Okej, definitivno dobijamo nešto za džabaka. To je jako lepo, to je jako lepo. Ono što mene interesuje jeste, bra... Šta je ovo? Vidi lama, dođi lamo, lamo! Dođi da tu ubijem, dođi da tu ubijem. Mamu, što me pljujem? Alo, bre, što me pljuješ? To nije lepo. Begaj, kako me pljuje iz bulje, brate? Što radite? Ova, brate, svršava, jebote na mene. Alo, bre, prestani da svršava, što me daje da ubijem. Daj da te ukrotim. Daj da ti naudim. Brate, ima li nešto... novo? Ovo izgleda tamo ko šiša bar, jebote. Begaj. What the fuck? Šta je ovo? Šta jede, brate? Alo, šta se to čuje? Šta se čulo ovo? Ljudi! Šta se dešava, brate, s ovom iglicom? Kakve su ovo? Kakve su ovo zvukovi? Ja moram ovdje znam šta je. Joj, ovo dok sad, ovo dok pocepa ima potrajat večnost. Nema šta ima ovdje. Okej, okay, skeleton opet to. Gde je ovaj skeleton? Šta se dešava, brate, ovo? Dakle se čuje? Begaj! Gađa me! Jebe mu majku, pičku, koliko mi skino kelta! Ko da me gađa topom, jebote! A nisam mislio da je, brate, da su toliko opasni. Mogu da popričam s tobom? Jer mogu da... Izvini, zašto si pesan? Čime da ga gađa? Izvinjao se. Mogu da vas pita? Mogu da... Pojedemo. Znam šta još dede. Ja ništa, i hrana mi otišla. Pa dede ga nabude, mamu mi je... Aaaaaa, iznenađenje! Pičko, beziš! Sito! A kako me ubije? Okej, ljudi, ukoliko želite da radim live stream Minecraft sa vama, znači da me podučite i da mi kažete neke stvari kako se radi i ostalo, kako da preživim noć. Uglavnom, znači, ukoliko želite live stream, roknite 10.000 lajkova kad možemo uđe, a možemo i mi, znači, znači 10.000 lajkova, bez 10.000 lajkova neću da radim live. Tako da, ljudi, ukoliko želite da vidite taj live stream i da se družimo dok ja igram i umiram u Minecraftu, roknite taj like, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videoklipova. Pozdrav! Okej, ljudi, znači sada ću vam pokazati kako možete da se registrujete i da izbacite vaš oglas. Znači, idete ovdje, napravite nalog ako već nemate. Vrlo jednostavno, ovdje napišite ime, vaš mail, ponovite mail, vaš mobilni telefon, znači za kontakt ili možete Viber, WhatsApp, Skype, adresa, poštanski broj, izaberete vašu lokaciju i lozinku i idete napraviti nalog. Pošto ja imam, ja to neću ponovo raditi, a ću se logujem pa ću vam pokažem kako da izbacite vaš oglas na ovaj sajt. U redu, znači tokom registracije, kada registrujete vaš nalog, stići će vam na mail adresu koju ste uneli prilikom registracije, potvrdni mail, znači morat ćete da potvrdite da ste to vi, to jest da je to vaša mail adresa, mail bi trebao da izgleda ovako, znači njihov trg, njihov logo mojtrg.rs, zdravo Stefan Obradović, aktiviraj moj nalog ovdje, kliknete tu, pisat će vam da ste uspješno potvrdili mail adresu i onda morat ćete ponovo da se prijavite onda ulazite u vaš nalog. Kada uđete na vaš nalog, znači ovdje su vaši oglasi, ovdje su vaše pretrage, džabu, ovo, ono, to možete da istražite, uglavnom tu su vaši oglasi sa kojima možete da upravljate, evo ovdje dobijate 5000 dinara pri samoj registraciji na sajt, uglavnom kliknete ovdje kako biste postavili oglas, ovdje ćete moći da odaberete kakav oglas želite da postavite, znači pravna lica ukoliko posjedujete neku firmu i preko firme nešto prodajete, fizička lica to je privatno, uglavnom ukucite ime i prezime vaše, mail, mobilni telefon, znači za kontakt, kako da vas kontaktiraju,
ove potencijalne mušterije, Viber, Skype ako imate ili WhatsApp, znači unesete ovdje i lokalni poziv broja, znači odakle ste, ukucate znači kategoriju, ono vozila, nekretnine, što su kuće, stanovi, dom, porodica, oprema za to, elektronika, znači mobilni telefoni, sport, oprema za sport, biznis, znači poslovni prostor, usluge raznorazne i to, uglavnom odaberete ono što vama treba, ukucate naslov vašeg oglasa kako biste predstavili vaš oglas, šta tačno prodajete i ovdje opišete šta tačno prodajete, koliko prodajete, džabu, ovo, ono. Znači ovdje odaberete cenu, valuta, dinar, euro, ovdje postavite sliku vašeg proizvoda ili usluge koju nudite i ovdje postavite također možete i video i sljedeći korak, znači pošaljete za verifikaciju vašeg oglasa gdje će moderatori pogledati vaš oglas i ukoliko je ok, odobrit će isti i moći ćete znači da odaberete taj oglas i da postavite u komentar ispod ovog mog klipa i da podelite isti video kako biste dobili što više pregleda na vašem oglasu. Tako da ljudi, srećno i vidimo se u utorak kada ću izvući srećnog dobitnika.